Režim Aleksandra Vučića je katastrofalno reagovao na pretnju koronavirusom, odnosno pandemiju koronavirusa koja je proglašena u čitavom svetu. Svedoci smo da su pre desetak dana bukvalno ismevali ovu problematiku zajedno sa određenim lekarima, ali državni vrh na čelu sa Aleksandrom Vučićem se, dakle, kroz sprdnju ponašao na očigledno je najveću bezbednostnu pretnju tokom ove godine, a to je koronavirus. I sada smo pak posle 10 dana došli u poziciju da upravo opet Aleksandar Vučić i njegov režim šire paniku među narodom, nemaju nikakvu reakciju na događaje, odnosno samo i isključivo vode računa o izborima koji su zakazani za 26. april i samo isključivo donose populističke mere kako ne bi izgubili glasače. Jer kako objasniti situaciju da je gotovo jedina mera koju je vlast donela to da se dodeli 4000 dinara pomoći penzionerima, samo što nam niko nije objasnio na koji način to konkretno pomaže da se ne širi koronavirus, pa i među penzionerskom populacijom. Sa druge strane, svedoci smo da evo i Hrvatska zatvara škole, vrtiće i univerzitete, u Srbiji se ne zatvaraju škole, vrtiće i univerziteti. Pa sada ispada da su naša deca potpuno nevažna vlastima u Srbiji, da Aleksandar Vučić uopšte ne vodi računa o našoj deci, iako mu je slogan za izbore za našu decu. Jer da vode računa o našoj deci, uradili bi isto ono što su radili i Hrvati, to je zatvorili škole, vrtiće i univerzitete. Ne bi se bavili demagogijom i populizmom da daju 4000 dinara penzionerima. Ne bi se sada setili lekara da im podižu plate kada je pandemija već proglašena. Postavlja se pitanje, ukoliko budemo morali da stavljamo gradove u karantin, to znači da će biti angažovana 100% i vojska i policija i sve druge bezbednostne službe. To znači da se mora predvideti da se podignu plate i ovim ljudima koji će biti 24 sata angažovani na sprečavanju širenja epidemije. I to sve govori da je Aleksandar Vučić i njegov režim potpuno nesposoban da se izbore sa krizom u koju smo zapali. Da se bave samo kampanjom, da se bave samo demagogijom i da predstavljaju problem i pretnju za zdravlje nacije. Jedino rešenje je formiranje prelazne vlade nacionalnog jedinstva. U tu vladu moraju da uđu stručnjaci. Ne mogu o karantinima da se bave, koji će očigledno morati da se prave. Zamislite Vulina da nam organizuje karantin. Zamislite Stefanovića da nam organizuje karantin. Zamislite Zlatibora Lončara da nam organizuje karantin. A to ćemo možda imati za 10 dana. Zato Srbiji treba vlada stručnjaka, vlada nacionalnog jedinstva. Zato moramo odgoditi izbore koji su zakazani za 26. april. Za period kada će proći i talas pandemije virusa, ali i talas ekonomskih problema koji će sa sobom nositi ova pandemija. Jer ako to ne uradimo, očigledno je sada da Aleksandar Vučić i njegov režim neće odoleti, a da ne povlače demagoške populističke mere. Jer prosto to izgleda jače od njih. Oni ne vode državu, oni vode kampanju konstantno. I ovo je sada postalo i lično, jer ugrožavaju zdravlje i naše dece i nas lično. Ljudi, nevažno da li ste za naprednjake, da li vi shvatate da Aleksandar Vučić ugrožava i vaše zdravlje? Ne samo zdravlje nas koji smo protivnici režima, nego i vaše zdravlje, vas koji ga toliko svesrdno podržavate. Ljudi, u ovakvim okolnostima se mora napraviti nacionalno jedinstvo. Nemoguće je napraviti nacionalno jedinstvo u uslovima u kojima neko vodi kampanju za sebe. Kampanju da ne izgubi podršku. Pa baš me briga da li imaš podršku. Ne trebaš da imaš podršku jer si se sprdao pre 10 dana sa virusom. Sprdao i smejao se celoj Srbiji u lice, govoreći da treba da peremo ruke i da pijemo ljutu rakiju. A šta sada? Sada histerišeš pred medijima kada trebaš da budeš najsmireniji. Kada trebaš da objasniš ljudima da nam ne treba panika, zaista. Pa ti širiš paniku, Aleksandre Vučiću, predsjedniče Srbije, ti lično. Jer si se izgubio, jer ne znaš da funkcionišeš u krizi. A ne želiš da podeliš odgovornost. Pa sad treba da odemo svi u propast, da nam nacija propadne zbog tebe jednoga. Pa nisi ti toliko vredan. Niko nije toliko vredan. Znači, Srbiji treba nacionalno jedinstvo. To samo može kroz pravljenje jedne prelazne vlade,
koja će najmanje 6 meseci imati svoj mandat, pa tek onda da pravimo izbore, tek onda kada budemo sagledali posledice ovoga. Jer ja ne znam, ljudi, da li vi razmišljate iz vlasti, pa da li shvatate da mi za mesec dana dolazi Vaskrs. Niko iz inostranstva od naših zaposlenih tamo gastarbajtera neće moći da dođe u posetu Srbiji. Em što neće videti svoje, em što neće doneti onih pola milijarde evra koliko po pravilu donose na praznike. Dakle, Srbija neće dobiti pola milijarde evra direktnog novca koje svake godine donose naši ljudi iz Italije, Nemačke, Austrije koji dolaze na Vaskrs i ostale praznike. Dakle, Srbija neće imati to. Turizam potpuno propada sada, jer su svi otkazali već svoje aranžmane za mart mesec i za april mesec. Imaćemo problem sa uvozom iz Evropske unije. Imaćemo problem sa time što ni Turci neće ići za praznike sada u državu, znači mnogo manji prihod od putarina u toku marta, aprila i drugih meseci. Dakle, mi ćemo imati gubitak od najmanje milijardu evra u narednih 2 do 3 meseca. Najmanje. I to pod uslovom da ne budemo morali da pravimo karantine. A vi ste se pre 10 dana sprdali sa temom virusa i smejali se. To je gre, gospodo, nije vas terala opozicija, nismo mi vas terali da se ponašate kao kreteni pred kamerama, nismo. Sami ste odlučili da budete kreteni, sami. A to što ste kreteni, to je vaš problem. Vi ste vlast ove države, koja se smejala mom detetu. Moje dete ste ugrozili, svako dete ste ugrozili, svako. A onda dajete kao jedinu odluku 4.000 dinara penzionerima, da slučajno neki penzioner ne bi počeo da razmišlja svojom glavom i ne bi glasao protiv vas. To je demagogija. To je populizam. To je populizam koji širite i koji je maligan. A valjda i vama jasno da je kraj. Valjda i vama jasno da je ovo krajnji krug koji vozite. Ali ajde makar ga vozite tako da nas ne ubijate sve. Jer od vašeg ponašanja sada zavisi i ponašanje svih vas prema, svih nas prema vama. Ajde sada da se kao ljudi dogovorimo da ovo na jedan miran način sprovedemo. Jer i vi jako dobro znate da posle pandemije korone imate Kosovo. Vi jako dobro znate da imate pritisak iz Amerike. Jedini način je da se dogovorimo kao nacija, da se odbranimo od pandemije, što je problem svih nas, ali Boga mi da se dogovorimo kako ćemo da odbijemo te ultimatume oko Kosova. Ako niste bili kadri i sposobni da pre 10 dana predvidite da će se ovako razvijati situacija sa koronavirusom, ja se postavljam pitanje, za šta ste vi kadri i sposobni? Vi živite dan za dan. Vi sve svoje strategije pravite uveče za ujutru. Tako se ne vodi država. Pa tako ne može da se vodi ništa. Dan za dan. Samo radite istraživanje javnog mnjenja i šta vam kaže istraživanje, to taj dan govorite. Pa ne može istraživanje da vam kaže ponašanje ljudi kada se dešavaju ovakve krizne situacije. Ne može istraživanje da vam kaže koliko ćete imati, odnosno koliko ćemo imati obolelih. Ne može istraživanje da vam kaže kada će biti špic epidemije, pa da onda spram toga odložite na 10 ili 20 dana izbore kao što ste predvideli. Pa ja, Aleksandre Vučiću, jako dobro znam zašto ti ne smeš za jesen da odlaziš izbore. Zato što ti se tuku odbori među sobom. Zato što su vam posvađani svi odbori širom Srbije. Jer ste jedne ljude postavili na listu, a drugi su aktuelni gradonačelnici i predsjednici opština širom Srbije. Pa sad postavljam pitanje da razmislite i vi koji vodite ovu državu u ovom momentu, nažalost. Kako ćete da sprovodite naredbe o pandemiji kada znate da vam se u Zrenjaninu tuče ministar Knežević sa aktualnim gradonačelnikom Čedom Janićem? Kako ćete da sprovodite u Smederevu kada znate da se Smederevski odbor vaše stranke tuče sa aktualnom gradonačelnicom? Kako ćete u Prijepolju kada vam se odbor tuče sa aktualnim predsjednikom opštine? Kako ćete širom Srbije gdje imate takve situacije? I zbog toga moraju da se odlože izbori također. Jer shvatate, mi svi moramo da se stavimo zaista u funkciju odbrane života i zdravlja nacije. A vi niste sposobni za to jer se bavite svakodnevno kampanjom i bavite se kako da se namestite naredne 4 godine, da nastavite da radite ovo što ste radili do sada. E zato je naš predlog, nije politikanski, nego je konstruktivan, pošten.
Možda ne baš isplativ po vas, jer ćete izgubiti vlast. Ali makar kad izgubite vlast, da ne izgubite sve drugo. Jer ovo je sad došlo dotle. Opet kažem, ovo je lična stvar. Vi ugrožavate zdravlje nacije, zdravlje svakoga od nas, a verujte mi, to vam nikako ne može proći.